Poštovanje, dragi posetioci, tamo imate još jedan fudbalski teren. Naravno, toalet, masa toaleta na svakom šetalištu, voda, ruke da operete, da se umijete, da pijete. Dole postoji odbojkaški jedan deo sa sitnim peskom, jako lep. Toliko o ovom delu gde se ja u stvari sada nalazim, ali ja sam ovde da vam ispričam jednu nezaobilaznu priču na temu žena u ovoj zemlji. Postoji tu jedna veoma interesantna stvar, znate. Postoji mogućnost da, recimo, vi kad dođete ovako ovde, sad se obraćam muškarcima da čuju ovo, vi ste došli, kao šetate se tako negde ovo, ono, i onda prolazi žena, ogleda vas u oči direktno, i kao, ćao. Ona se vama javlja. Ona može da bude i sama, može da bude s momkom, mužem, s drugaricama, grupa tih žena, ćao, ćao, jave vam se Bog zna kako. I vi sad ako ste, samo što ste došli, kažete, Bože, evo te, kapa ja. Muškarac može da pomisli da kaže, pa čoveče, ja sam neodoljiv. Au, kako me one prepadaju, kako one mene gledaju. To samo tako izgleda. Ne jebavaju vas. Kako vas ne jebavaju? Pa lepo tako što se one tako ponašaju. Njima je to normalno tako da se one vama jave. Evo sad ide jedna, evo, dozdo sa mužem i evo ja sad je gledam i kažem, ćao, ćao. To je, kažem, haj, haj. I ona, Bog zna kako, haj. Sad njega ja i ne gledam, znate, možda se i on čovek javi, ja i ne primetim da li se on, da li se muškarac u toj priči javi, ali ja primetim da se one javljaju, znate. Tako da nemojte da se iznenadite. Ako ste odjedan put neodoljivi, svaka žena, au, ćao, divno. Ne, ne, javljaju se samo tako. Znate šta? Gledam ja to i analiziram već dugo. Šta je to u stvari? One se ponašaju praktično u prevodu kao naša kad hoće da se prepada sa vama i on otprilike ima takav neki ponašaj u smislu haj, haj, haj. Razumete? Tako da ovde se one ponašaju žene. Pričao sam puno o ovom školstvu, obrazovanju i tako dalje. I tu sam vam ja ispričao da to obrazovanje daje kulturu i sve ostalo, mislim, neminovno na osnovu toga svega, na osnovu tog obrazovanja i svega, kompletne te kulture, oni su ovde gde su sada. I tako dalje. Ali, drugo hoću da vam kažem. Vidite, pratim ja dugo ovde se žene, ovde to isto to školstvo koje daje taj visoki nivo na raznim načinima, na raznim poljima, takođe daje ženama za pravo, još devojčicama, još deci, dok su deca, kako u obdaništu, tako u osnovnoj školi, daje im neku slobodu izražavanja, slobodu ponašanja, neku slobodu, praktično tu slobodu koju mi muškarci dole imamo, tu slobodu ovde imaju žene. Žene kod nas takođe imaju slobodu, ali kod nas postoji dalje jedna stvar, recimo, gde
Te žena treba da bude kulturna, smerna, normalna, da pazi na ponašanje i šta ja znam tamo. Mi muškarci to gledamo tako da recimo ako vidimo da je neka žena nemirna, kao i muškarci, ili kao neki muškarac recimo, mi kažemo jebem li ti sunce, šta je ovo u pičku materu, katastrofa, ne kultura, ne vaspitanje, razumete? E sad, mi muškarci kao imamo pravo to tako da se ponašamo, mi smo kao, to kao neki muškarci smo, to kao neki džekovi, sve to, znate? Sad žensko džek, to je više da je neka nastrana devojka, ali ne i normalna devojka. E vidite ovde, oni su to ovde kroz ovo njihovo ponašanje, kroz ovo njihovo školstvo, doveli su ženu do takvog jednog stadijuma da žena se ponaša kao naš muškarac. One su ovde nemirnije od muškaraca. Znate? E sad, da biste me bolje razumeli, sad muškarci izlaze u kafane, kao viču, deru se nešto, kao po vašarima, po ulicama, kao nešto objašnjavaju, oni su moćni, sve to tako, razumete? To je kod nas. Pričao sam, ovde su svi oni veoma kulturni, lepo se ponašaju, muški, ženski, sve to. Ali muškarci su sigurno za jedno 50 i više posto kulturni, ne čuju se u odnosu na žensko. Kako su one nemirne, šta one rade, kako one viču, kako se one raspravljaju, kako one... Da ne pređem granicu, da možda me ne shvatite kako treba. Znači, postoji kultura i kod muškog i ženskog, znate. Ali, žene za naše pojmove se ponašaju malo bahato, malo džekovi su, malo tako, sad nekada je ovde, sad neka žurka, neki vašar ili šta ja znam nešto ovde, one bi sad tu pišele levo desno svuda, razumete? To ništa, to njima kao dobar dan, ženi. Dok muškarci to kod nas rade, ovde žene to tako rade. Dobro, i muškarci će to ovde da urade tako, ali su žene bahatije i lakše to rade. Ovde su žene te koje su prepadači, znate? Kod nas je veoma važno, žena očekuje da nju neko prepada i ne daj Bože našu ženu kad pitate na ulici, slučajno ti zatreba da je pitaš, izvini koliko ima sati. Dama će da te pogleda u fazonu, šta ti mene prepadaš ovde. Prostakluk. Ali, ako ovde pitate ženu, izvinite, koliko ima sati, ono stane s vama da priča, kao da se vi znate iz škole, još pite Bog od kada, znate? Tako da postoji ta kultura, a i postoji to jedno opušteno ponašaju se, kako se ko ponaša. Ali evo, kažemo ovde, ovde su žene opuštenije, znate? Ja smatram ipak, možda je to i... Definitivno je ovo civilizovanija teritorija i narod je civilizovaniji. I ta civilizacija dovodi do toga da zašto mi ne bismo bile te takve, bahate. Ta jebe mu mater, znate. Meni se to u suštini ne sviđa, znate. Ne sviđa mi se da... Šta znam, opet mislim, žena treba bude žena, kulturna i šta ja znam, znate. Ovde su muškarci nisko, oni su svi smireni. Ima to i razloga nekih tako drugih i tako dalje, tu u nekom drugom klipu. Ali sve u svemu, nemojte da se poradujete kad budu počele da vam se smeške. Smeškaju vam se samo da bi vam se javile, čisto da, ono, kao je ćao ćao. To je to. Mnogi kažu koji idu po kafićima, po kafanama ovde piju, ja ne. Ja ne pijem praktično. I kažu da sve te žene su veoma lakomislene pod dejstvom alkohola ovde. Činjenica, jeste tako.
Kaže, sutra vas ne poznaje. Pa šta bi teo, brate, da te ženi, da te udaje? Šta ćeš je? Tako da, toliko za sada, puno pozdrava Vasa.